I veliki pozdrav svima. Danas ću vam pokazati kako da napravite svoj logo za YouTube kao što je ovaj. Sačekajte samo dok se učitam. Kao što je ovaj. A sad ćete da vidite kao što je taj. Sve što vam je potrebno je da odete na Google pretraživač i link od ove stranice će vam biti u deskripciji videa. Tako. I onda idete na create. I evo nas ponovo. Vratio sam se, imao sam, neko mi je ušao u sobu. Išli ste na create, pa onda izaberite da li hoćete muško ili žensko, ja ću muško, i napravite kako želite da vam bude. Ja želim ovako, želim da mi bude crnat, ne, ajde, normalno. Tako će da bude, onda, čekajte, uši takvi, oči, ne ovakvi. Može. To, ovo, ovako, lines, to, sad se nešto glupiram, samo da vidite da radim, tako, i onda ovo, short, ovo, pa onda idemo u classic. Dobro. Onda ovde pa gadgets. Tako. Pattern. Sad bilo što. Možete, to vam je pozadina. Evo ja ću ovako staviti. A nek bude žuto. Onda možete ga šminkat. Ha, šalim se. Ne možete ga šminkat. To su obrazčići. Dobro, kad ste sve to uradili, idete save. I onda kucate vaš, kako želite da vam se zove, kako želite da vam se zove avatar. Kucate, na primjer, ja se zovem Nikola, moj avatar će se zvati Nikola. Ema na adresa gde želite da vam stigne. N Stojmenović 3, čekajte, 3gmail.com. I sad tu istu adresu iskopirajte dole. Tako. Ta ista adresa tu. Onda save. Odete, sačuvate i onda će vam nešto izaći. Vi odite na Gmail. Gmail. I onda će creating manager i onda će vam pisati da će u roku od 30 minuta da vam stigne. Tako. Stojmenović. Pošto ovaj moj neće stići u skorije vreme, ja ću vam pokazati ovaj drugi. Koji sam pre. Onda klik one on the link below to download it. Kliknite tu. I onda idite na dole. I onda kliknite download avatar. Prebacite ga na desktop. I evo kako će vam izgledati. Sad ćete da vidite. Lajkujte, subscribe-ujte i vidimo se u novom videu. Ćao!